Staru Pazovu je danas nakon pomoći iz Šimanovaca stigla i pomoć u vidu mleka, pelena, dečije hrane i ćebadi iz Inđije. Nadležni apeluju da je u Staroj Pazovi prikupljeno dovoljno garderobe i hrane. I ovim putem obaveštavamo sve naše sugrađane i one koji prate naš Facebook nalog i sajt da ćemo im tim putem obaveštavati kako i na koji način mogu pomoći.